Kako se zarađuje na nekretninama? Znači, na dva načina. Prvo, znači, imaš tu rentu, imaš capital appreciation, znači koliko je cena tog stana skočila. I kad sabereš ta dva, ti imaš neki odnos. Ali onda isto tako moraš da izračunaš sve. Ti kad imaš jedan stan, taj stan nikada nije iznajmljen 12 meseci tokom sledećih 20 godina. Uvek postoji taj transfer i imaš mesec, dva kada izgubiš. Druga stvar, imaš održavanje stana. Imaš porez. Svako plaća porez na imovinu. Sve to moraš da staviš na papir. I onda kako dođeš do cifre koja je 6,2%, pa što bi to radio? Stavi pare na berzu. Jer tradicionalno berza ti donosi 10-11%.